Utorak osetno svežije u Srbiji. Bićemo pod uticajem ovog talasa vlažnog vazduha koji stiže iz Srednje Evrope. Očekuju se kiša, pljuskovi, ponegde i obilnije padavine. Može pasti do 20 litara kiše po kvadratnom metru. Sa oblačnošću stiže i svežiji vazduh i spušta temperaturu u Srbiji za više od 10 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, utorak u Srbiji biće promenljivo oblačno, svežije, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab i umeren na severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 15 do 18 stepeni, a najviša dnevna od samo 18 do 24 stepena.